Dobro mi došli ponovo. U pozadini će da ide malo David Bowie. Danas je stvarno šokirala me vest o njegovoj smrti. On je meni bio idol većini. Kad je bio u zenitu svoje slave, u usponu, ja sam bila isuviše mala da bih razumela koliko je on u stvari genijalan, ali mislim da su mnogi danas u šoku i večito će se pamtiti. Dakle, David Bowie zauvek u našim srcima. Ja sad krećem da pričam priču o Njujorku. Pokušat ću da budem onako što kraća. Znači, želim da ispričam naš prvi susret, tih prvih mesec dana, ono kao glavne tačke i u stvari ne volim da se fokusiram na negativnosti, ali ono što je nama bio šok u početku, to bih volila da ispričam. Znači, sam odlazak u Njujork, sam putovanje meni je bio stres, dovoljno velik, pošto imam fobiju od aviona, teško se rastajem od mojih. Majka mi je govorila ne boj se preko okeanskog leta pošto je veliki avion i neće se osjetiti ništa. To jeste pravilo, ali u mom slučaju desilo se nešto pa su se pojavile stravične turbulencije, tako da je meni počeo taj preko okeanski let katastrofalno. Pojavile su se na prozorima kao malo, pošto na visini je jako hladno gore i onda normalno da vam se zamrzne prozor, pošto ja do tad nisam to tako videla i ta je stvarno smrzotina izgledala kao pukotina, pa sam napravila paniku da će to da pukne, prsne staklo i tako dalje. Uglavnom smirila me jedna prelepa Amerikanka, mislim stjuardesa, koja je rekla da ja ništa ne brinem. Bila je očajna jer sam neprekidno, dok se nisam plašila, onda sam plakala. I onda me pitala zašto i tako dalje i rekla mi da se opustim, da se smirim, da nema svog anđela čuvara i da se na letu sa njom nikad ništa nikome neće desiti, kao ona to zna. I eto tako, to je prošlo tih 8 sati leta, došli smo dole, svi idu u svoje, znači, već obnevideli od umora, od stresa, putovanja, to je sve dosta naporno, ipak se 2 leta menjaju do Frankfurta, se ide prvo, onda vas stave u taj neki red jer svaki ima zasebno, znači oni koji imaju turističku vizu, zelenu kartu, američki pasoš, tu smo malo čekali, tu su nam dali pečat, dali su nam, ja mislim da su nam tu dali, ne mogu da se setim, jer se dobiju kasnije, dobijete papire i morate dodati na određenu adresu, u stvari imigraciono, gde vam oni daju vaš social security broj, to je specijalan broj koji ima svaki građanin, američki državljanin, i on mora jako da se čuva, znači ako imate taj broj, to se ne preporučuje da se nosi sa sobom, to se na neko mesto stavi u kući, jer to se ne govori nikad na glas, to se pamti, ali se retko kad govori, mislim, osim ako vam ne traže, ne znam, kod lekara morate da upišete, ali zbog te krađe identiteta i tako dalje. Znači, prvi, došli smo, noć je već bila, dok smo mi to sve završili, već je prošlo ponoć, 2 sata, valjda, naši divni prijatelji, beskrajno im hvala svima i onim divnim mladim momcima, prijateljima moje sestre i prijateljima moje mame koji su nam pomogli, koji su nas doveli u taj stan i omogućili nam da uđemo u taj stan. Hvala im, ko zna gde bismo bili da nije tog stana bilo, mada je taj stan za mene, za nas, mislim, toliko bio razočaranje da ja vama ne mogu pisati. Znači, to nije bilo razočaranje, nego šok. Znači, ja nisam neko ko je došao, nisam neka bogatašica i neke, ne znam kakvim da sam vilama živela, ali sam imala pristojne stanove, to je sve bilo ipak sređeno, bio neki nivo, da kažem, i čistoće i svega. Ovo jeste u najavi bio stan koji je navodno pre našeg dolaska prekrečen i izlakiran, ali to, verujte mi, ništa nije pomoglo. Žao mi je što u to vreme nije bilo smartfonova, pa da se tako lako snimi. To imamo na nekoj kameri, ali to sad se teško priključuje da bih ja to pokazala. Deo grada je u Queensu, znači Ridgewood,
koji je daleko, ali nije toliko, taj kraj lep, ima dosta tu Srba, smatra se za neku radničku klasu tu, ima baš prelepih i delova gde su arhitektura gde je jako lepa, ali ta naša zgrada nije bila održavana i bila u užasnom stanju, neke drvene stepenice s nekim etisonom, ulazna vrata od stana, znači su vrata sa staklom, ali ono, ne znam, mislim da naši, da sad se ne uvrede seljaci, ali, znate, one, znači, seoske te kuće koje imaju, tako su imali i moji nana i u selu, znači, sa staklom, ali to nije za grad, mislim, to nije dovoljno bezbedno. Uglavnom, kupatilo iz horora, znači, kao da je neko palio nešto u tom plavoj kadi. Jedan jedini put kad sam se u tom stanu gde smo boravili mesec dana farbala i kad sam ušla da se istuširam, znači, ujutru nestalo tople vode. Ono što mi je bilo lepo, znači, to jeste bio taj šok, grejanje je počelo, a bilo je dovoljno toplo da nije bilo potrebe, ali grejanje kad počne u većini stanova, koji su tako neki normalni, da nisu neki ekstremno visoki kvalitet i skupi, to grejanje, što se kaže da američki, njujorški stanovi imaju kao karakter, kao imaju svoj karakter, jel? Zato što se oni i čuju i škripe, zato što to grejanje kad se upali, znači to krene, mislim, kao neka tvornica, znači vas to budi, ono šišti sve na sve strane, i onda bude vam ono, toliko vrućina da hoćete da se onesvestite. Otvarate prozore, znači kako otvorite da to malo dođete k sebi, tako oni isključe grejanje i posle vam bude hladno. Znači to je bilo prvo. Neartikulisano grejanje. Sve radilo na gas, to nisam ni znala, znači i svetlo koje smo palili i sve to bilo na gas. Prvo jutro, prijatelji su nam sve pripremili, mislim, stvarno, i od hrane, i od kozmetike, i sve smo se mi to dogovorili, oni su stvarno predivno i pomogli i sve, mislim, nisu oni krivi, oni su najbolji što su mogli, nabavili taj stan, mi smo srećni što smo taj stan dobili. Ali, kažem, kad dođete tako iz neke, da kažem, normalne sredine, u tako neki, stan, gde prvi komšija je žena sa delikventom, odnosno tip koji je narkoman, koji šeto noću, a tako se škripi da sam mislila da imam duhove. Prvi dan, i to je bio prvi neki trip, ali dobro, znači prvo jutro spavali smo na tim krevetima na naduvavanje, jer smo došli, znači tek smo planirali, kasnije smo počeli da kupujemo u Ikei nameštaj i tako. Bilo je prelepo oktobarsko jutro, iako je taj stan bio strašan, bio istočno okrenut, sunce je padalo prelepo i to nas je sunce probudilo. Inače, oktobar jako dobar, preporučuje se da se putuje u Njujork u oktobru mesecu, pošto ima najmanje tih kišnih dana. U Njujorku ima poprilično kiše i to je bio prekrasan prizor meni. Nikad neću zaboraviti taj miris kad sam otvorila prozor i uopšte sve to i dođem do frižidera, sve na engleskom, svi proizvodi, ono sve novo, kao gledaš, i onda mi je bilo što s upalim radio koji su mi prijatelji kupili i onda krene speaker, good morning, this is 106.5, američkom kao akcentu, ja kao, kažem, pa ljudi, mi smo u Americi, vi kontate, znači, mislim, još nismo imali televizor i to da kao gledam šta se dešava, ali tada su prijatelji došli po nas, to je trajalo možda 10 dana maksimalno, jer je odmah posle toga suprug dobio razgovor za intervju za posao i zaposlio se. A mi smo imali, mislim, ja se ne žalim, hvala Gospodu Bogu i prijateljima, znači svima koji su pomogli, da je on odmah dobio posao, to nas je spasilo da mi ostanemo u Njujorku, ali mi smo imali kao neki plan da, pošto je toliko radio u Srbiji, da čovek hteo da precrkne od umora, da ćemo imati jedno možda mesec dana da malo tako istražimo grad, da malo uživamo, da se malo opustimo kao settle down, međutim to se nije desilo. Hvala Bogu, eto, dobio je posao i onda dešava se, ostala sama sa sinom i prvi problem je bio u stvari sa gasom. Znači, u spavaćoj sobi je stalno, meni se činilo da se osjeća miris butana, gasa. Kad sam ja mojima govorila, oni su rekli da ja to umišljam, prijatelji su bili tu,
rekli su da ništa ne osjećaju, pošto ja važim za jednu osobu koja previše brine i ja i o tome mogu da snimam kako sam se oslobodila, da kažem, malo brige i uopšte strahova, onda vas oni ne uzimaju, kako bih rekla, za ozbiljno, jel? Nego, eto, misle kako vi malo širite paniku. Međutim, važno je da čovek uvek sledi svoj instinkt. Teško je kad ima čovjek problem sa strahovima, to znam iz iskustva. Vi se onda svega bojite, vama instinkt više ne govori pravu stvar, jer vama je sve praktično u znaku panike. I vi ne možete tu da razrešite šta je istina, šta je stvarno opasnost, a šta nije. Uglavnom, ja nisam prestala o tome da razmišljam i nisam nikom dozvolila da spava u toj sobi, što je super. I zabarikadirala sam da ne može da izlazi kao vazduh i tako, i stalno su bili otvoreni prozori. Međutim, posle od nekoliko dana, moj sin počinje da se žali da ga boli glava. Nikad ga do tad nije bolila glava i to 2-3 dana uzastopce. Ja ne mogu da tvrdim da li je to bilo povezano sa gasom, zaista ne, ali meni to dao neki signal da ja idem nekog da pitam. Tu postoji superintendent, mislim, ovi naši kažu zovi supera, super kao, čovek koji brine o zgradi, kojeg je unajmio taj gazda, celog tog kompleksa, i on je malo govorio srpski, i zato što je bio iz Rumunije, ne znam, i on je došao sa tom nekom napravom koja kad dođe u kontakt sa mirisom gasa, uopšte tim atom, nemam pojma kako se to zove, ali sa gasom, on počinje da pišti. I on je meni rekao da je sve ovde na gas i rekao mi da on osjeća miris, ali on meni ne može da pomogne. Sad sam ja zatvorila prozore i ostavila par sati i rekao, ajde da ja sad to ispitam. I krenem ja sa tim aparatom, svuda, ništa, i dođem u jedan ćošak u pod, znači da prislonim to i on krene, strašno da pišti. I mene panika, znači to mi je bilo dokaz, znači bacim onaj aparat, rekao, to je to, znači mi sve vreme imamo curenje gasa, još ćemo se potrovati. Ja uzimam dete, trčim napolje, uzimam jakne, sendvič, jer sam planirala da se neću ni vraćati gore više, samo da izađem živa. Znam iz priče iz moje familije, znači moje baka i deda u Zagrebu su imali davnih godina veliku eksploziju gasa, jedva su, mislim, srećom su preživeli, i to zato što su ovi koji su došli da im nameštaju gas nešto pogrešno priključili, tako da je to curalo i tako je eksplodiralo, znači pola kuće im je raznešeno, ali su oni svi preživeli. Uglavnom, znači imam tu neku frku i osjećam, iako svi tvrde da nije, ja osjećam. I odem dole u prodavnice, tu su bili divni ljudi koji kad su me videli da sam ja malo tako uspaničena, oni su mi odmah predložili da oni ne bi kupovali nikakav detektor dodatni, da se ja time ne igram, da je to New York, da se ovde dešava. Mislim, ima svuda toga, ali nekako ima toga, nekako čini mi se više u New Yorku, i ljudi su rekli zovite vatrogasce. I pozovem ja vatrogasce, jedva uspem da se sporazumem, kad su me, zaboravila sam da se, pošto mi je apartman bio, mislim da je bio 3R, kao R, ali ja zaboravim da se to speluje kao R, i ja dok sam govorila R, on ne zna gde da ide. I onda kažete mi neku reč, ja kažem R kao rabbit, oh, you mean R, okay, we're on our way. I dođu, there you go, 7 of them, znači 7-orica, znači potpuno imaju one sve, ko da ulaze sad u požar sa svim onim rekvizitima, kako se zove, sa svim i svačim, sekirama, štali, i ulaze unutra i sad oni vide da tu kao nisu uspeli ništa detektuju i odu kao, evo, bez veze. Međutim, jedan od njih me pogleda, on je bio onako baš jedan fin čovjek, videla sam onako iskrene oči kroz tu masku, video da se ja bojim i rekao je, slušaj, ja znam da mi ništa nismo našli, ništa ne možemo ti pomoći, ali molim te nemoj da staješ, jer ja osjećam, znači imam iskustva, radim kao vatrogasac, ovde se nešto dešava, zovi Con Edison. Con Edison je firma, kompanija koja se bavi gasom i uopšte tim, i dolazi, ja njih zovem, i posle nekog vremena dolazi, znači taj sad neki crnac, simpatičan, i otvaram ja da mu upalim sve to da ne uđe u mrak, on krene da viče, nemoj da pališ, ok, ja gasim, nemoj da gasiš, dići ćeš, kaže, zgradu u vazduh. Ja istrumirana, on mene ispituje, ja krenem da pričam, usput slučajno, kaže, malo boli glava kad sam to rekla.
koliko dugo ga boli glava. Ja sad okrećem 911. Ja ću da zovem, da dođu kao emergency. Ja kažem, pa ja sam rekla ovima, pa rekli su oni da nije ništa. Kome ste vi rekli? Ko je rekao da nije ništa? Mora da mi... Ja sad u panici ne smijem da kažem da još mene neko ne zove, ne želim nikoga da stavim u neki položaj, samo sam htjela da neko dođe da vidi da li imam gas ili nemam gas. To je bila panika. Uglavnom, oni isključi svuda gas, ispostavi se, sad da ne dužim priču, 2 sprata niže dijagonalno momcima je u kuhinji bio katastrofalno jako curenje gasa, koje uopšte nisu osjećali, to se njima nije osjećalo, ali je išlo kroz te cevi nekako, kroz zgradu do naše spavaće sobe, verujete li vi? Žena se žalila, tad smo saznali, u prizemlju, nekoliko meseci, niko nije obraćao pažnju. Znači, oktobar mesec, sredina oktobra, meni čovek kaže, Merry Christmas, you saved this building, you're an angel. Kao, ja sam srećan što nisam za vas saznao, ja bi ovih dana za vas saznao u novinama. Znači, bukvalno čovek je rekao, bilo je pitanje dana kada bi samo neko došao, ima ono što visi, upalio svetlo i cela zgrada bi otišla u vazduh. Neposredno posle toga, možda 2-3 dana, ne znam sad kako je svetlo, pošto je umeđu vremenu upao mrak ovde. Ovde je sve bilo lepo složeno, ova moja mana mi se tako zaglavi ovde. Soks. Ode ona, a ostavi mi krš. Moram da naučim sada posprema iza sebe krevet. Šta sam htjela da kažem? Da, sledećeg dana ili možda 2-3 dana nakon toga, nakon tog šoka, znači da smo u jednom danu upoznali i ovoga iz Con Edisona i vatrogasce američke i sve, pričala sam telefonom u kuhinji s mojom prijateljicom koja je tad bila u Čikagu, Irena, pozdravljam te ako budeš ga gledala. Ona mi je sve dok, znači pričali smo telefonom i kako meni su požarne stepenice tu bile, vidim samo čoveka u celosti, mislim celog jer je bukvalno su skroz nisko prozori i on onako u čizmama, u uniformi, sa sve ne znam koliko pištolja, drži oko pištolj i lupa mi nešto polu leđima. Ocekla sam se, ja sam već bila toliko sva u šoku da sam samo onako otvorila prozor i rekla sam, what is wrong? How can I help you? Jer mislim i da je ubica, mislim šta sad ja mogu, prozor mi je bio odškrenut, u stvari on je bio policajac, rekao je da je ulaz bila velika pljačka, da li sam ja nekog pustila, da li je neko prošao, da li sam nekog videla. Znači, ja sam rekla, to je to. Ja ovde više ne živim, ja se selim iz ovog kraja, ja se selim iz ove zgrade, iz ovog stana, ja ne palim, ne uključujem te šporet koji je onako nov, skroz zapakovan i sve, u gas, znači, kuvala sam, znači, mesec dana na ovo malo, jedno ringlice, ono na struju što se uključi, jer mi je to bilo sigurno, nisam želela tada da započinjem, kad sam znala već da idem odande, znači, nekim ostane onda taj šporet, pa neko novi ko bude dolazio, neka krene se iz početka. Uglavnom, moja majka me ponovo tu spasila, ona je moja kraljica, koja je sposobna i stvarno ono što zamisli to i ostvari. Ona je tražila, već sam to i rekla, u Beogradu danonoćno stan za mene, našli su super stan u Astoriji, prijatelji nam opet tu bez njih, ništa ne bi mogli bez garancije, tako da smo se mi izvukli iz tog stana. Još sam jednom imali, u tom novom stanu sam osjećala miris gasa kad sam, znači to je drugi stan, recimo godinu dana nakon toga, u hodniku se osjećao gas. I kad sam ja spomenula mojima, pošto su već oni imali to iskustvo sa mnom, pa sad ne znaju da li ja toliko dobro, imam toliko dobar njuh, ili sam toliko paničar, pa jednom kad te ujede, kako se ona kaže, zmija i guštera se plaši, uglavnom ja nisam oklevala. To je ono kad bolje je pozvati za pomoć ili kad nešto sumnjate, pa i da ne bude tako, nego da ne pozovete pa da bude neki haos da ispadne. Ja sam se dvoumila sat vremena da li da zovem, da li da ne zovem, koliko sam zvala, nije bila policija, 911 nešto, ne znam. U stvari, zvala sam isto te iz Con Edisona, ali su doveli i valjda hitnu pomoć, u stvari šta je bilo. Znači, žena na spratu niže isto, njoj je curao gas, a ona je zaspala, ona nije dobila totalno trovanje, ali već je bilo
od gasa, nije se mogla ni probuditi i imala je mačku koju nije ni čula da je ona nešto tu mjaukala, uglavnom, i mislim, zahvaljujući meni, nije sada, ja sam, mislim, zahvaljujući toj mojoj panici i to mojom, stalno, da li je u redu, da li nije, znači, biti aware, kao, biti svestan šta se događa oko tebe, ja sam pozvala ljude koji su spasli život, jer je to bilo tolika isto količina koncentracije u stanu da bi ona verovatno utonula u san, možda bi se otrovala, da li bi posle krenulo povraćanje, možda ne bi ona umrla, ali eto, ipak, znači, se isplatila ta moja briga, to su mi bili, recimo, te neke loše stvari. Ne želim sada da pričam samo o lošim stvarima, to je taj neki šok. Sledeći video ću da snimim vezano za New York koje su mi bile super stvari, pošto je bilo super stvari normalno. Ovo je bio taj neki, prosto neki udar u Ameriku kad dođeš pa kad te tako, neko ima mnogo gore stvari verovatno, ali eto, to je nama bilo onako malo traumatičan taj početak. Uglavnom, evo, mislim da je ovo već dovoljno dugo trajalo. Hvala vam što ste me gledali, svi koji ste gledali i slušali. Ako imate neka pitanja, molim vas, slobodno mi pišite, imate i e-mail vezano za Ameriku i vezano bilo zašto, ako vas nešto interesuje uopšte o životu ovde i tako dalje. Ja ću vam, rekla sam, već rado odgovoriti, meni je to super ako znam da neko baš ima nešto konkretno što ga zanima. Želim vam sve najbolje i vidimo se sledeće nedelje. Ćao!